sistem koji je sad kod nas nije dobar. Potrebno je da se u tom sistemu izvrši potpuna decentralizacija i da se nadležnost sa Republike prebaci na opštine i gradove, jer prošle su tolike vlade, menjale su se, a očigledno da nešto ne funkcioniše i da nije stvar u ljudima, stvar je u sistemu koji nije dobar i mi upravo predlažemo promenu tog sistema, jer a najbolji lek za to je decentralizacija, jer ljudi u gradovima i opštinama na lokalu najbolje znaju šta je problem njihovog mesta i najbolji način da reše te probleme je da se bolje organizuju na lokalu. Već je 20 predsednika gradova i opština to potpisalo i mi već imamo blizu 400.000 potpisa i mislim da je to snaga koja upućuje na to da su ovo životne teme koje trebaju da budu prihvaćene od Republičkog parlamenta. To znači da već u junu i julu mesecu bude bolje gradovima i opštinama, jer će popuniti budžete kako kao neko 70 miliona, u Nišu je to milijarda, u nekim drugim gradovima je nešto između, ali u svakom slučaju boljitak, ali sistemski mnogo bolje prema našim procenama.